Grad Subotica može da računa na podršku kako i do sada ima od strane Fonda za kapitalno ulaganje, opet u skladu sa mogućnostima našeg budžeta, dakle da nastavimo radove na Narodnom pozorištu, da završimo one saobraćajnice koje smo počeli i one projekte koje smo počeli u godinama koje su iza nas, a siguran sam i danas već i nastavljamo razgovor i pričamo na temu kako da upodobimo dokumentaciju za izgradnju sportske hale u Đurđinu koja bi trebala u narednim godinama apsolutno da se gradi. To je nešto što smo zacrtali u godinama koje su iza nas, nešto što smo se dogovorili i sad moramo da vidimo da kada krenemo u realizaciju projekta da prosto ne dođemo u situaciju da projekat stane, već želimo da imamo jasnu dinamiku i da napravimo jasan dogovor sa gradom, jasan dogovor sa mesnom zajednicom, jasan dogovor sa građanima, šta je ono što mogu da očekuju u narednim godinama.